Dobar dan svima i dobrodošli na Gimpi Fest, prvi festival nauke. Jako smo ponosni što je gimnazija i u ovom pogledu prva. I osim toga što je nama prvi festival, ovo je prvi festival nauke i u gradu Pirotu. Manifestacije ovakvog tipa su karakteristične za veće gradove, za univerzitetske centre, da tako kažem. Ja se nadam da će ova manifestacija postati tradicionalna, da ćemo imati naravno podršku novih institucija, mi smo sve ovo radili sa prilično skromnim budžetom i jedino što još mogu da vam poželim da uživate u nauci.